nije bombastičan rad na kruzeru, nego destinacije koje se obilaze. To je i ono što drži da ostaneš tamo, što putuješ i što možeš da izađeš sve to da vidiš, jer ja sam radio u Maksiju, izađem, gledam u groblje. Ovde si, mislim, u restoranu, sila si na 16. spratu, imaš prelep pogled. I sam jedva čekao dobijem od porodice, ne od porodice, kao sad od prijatelja, od svega. Ideš od bede. To je ono što ja kažem, ja nikad ne bi, ne bi dušo, pa nema toga na što te gladan stomak neće naterati. Tamo se razočaraš u prvih mjesec dana, otplačeš, isplačeš i nastaviš da živiš. Tako je, kako je, shvatiš da si broj, shvatiš da si niko i ništa. To je glavna stvar, dobar dan, svima. Po 5 puta. Ta gostoljubivost, to je u stvari gostoljubivost koju oni koriste na brodu kad ljudi ulaze u restoran, izlaze u restoran. Dobar dan, dobrodošli, dobro jutro, izvolite, šta vam treba i sve to. I to je ono što sam ja sad prenuo na svoj posao. To je ono što uopšte dolazi iz kuće, a oni, to je ono što ja kažem, ja nisam mogao da shvatim da oni nama pričaju da ti treba da kažeš dobar dan. Uče određene, što ja kažem da smo mi Srbi fenomenalni sa Balkana, mi smo izmislili svet. Ljude uče da kažu, stojimo ispred restorana, učimo ljude da operu ruke.